Dejan Dragojević nedavno je otkrio da je pre 5 godina promenio veru, o čemu svi mediji bruje već nedeljama. Sada je šokirao javnost izjavom da ga Vaskrs ni ne zanima. Kod nas se slavi pravoslavni i katolički Vaskrs. Ne znam da li ću za Vaskrs biti kod kuće, ali obeležit ću ga sa baklavama. Bitno mi je da sam ostvario svoj duhovni cilj i da sam osjetio da sam čistiji, a to da li ću obeležiti praznik manje više baš me briga, bitno mi je da sam na pravom putu, rekao je on. Sve što radim, radim jer ja to želim. Moja povezanost sa Bogom je takva. Postoje islamske dužnosti. Ko je u mogućnosti da ih radi, a ja hvala Bogu jesam. Pretnje dobijam svakog dana, od toga da će me izbosti nožem, do toga da će mi baciti bombu. Ono u što verujem jače je od svih njih zajedno. Bojim se samo Allaha, a Allah je silan i mudar, tako da se ne brinem. Očigledno je moje verovanje jače nego njihovo, zaključio je Dragojević. Ove Dejanove izjave izazvale su burnu reakciju i gnev javnosti. Mnogi komentarišu da uprkos prelasku u islam nije u redu da daje takve komentare i izjavljuje da ga baš briga za Uskrs.